Ja mislim da pogrešno se upitate o 8. martu. Ja sam osoba koja niti slavi, niti... Meni je 8. mart bukvalno ništa koji svaki drugi dan, jer nekako ono kao dan žena ne treba da postoji tako kao samo jedan dan. Mislim da žene treba da se neguju kao cvet tokom čitave godine i da se pruža ljubav, poštovanje i ono što, sve što mi zaslužimo inače, a ne samo kad je 8. mart. Kažite mi, BFM, šta znači za vas kao organizacija, kao ovaj događaj? Znate šta, ja sam se nedavno upoznala sa njima i oduševljena sam što su se one uopšte mene setile. Ja sam njima odmah rekla, znate šta, vi radite sjajnu stvar, ali mislim da ovu nagradu možda čak zasluže neko drugi. Ja se kroz život borim i trudim onako kako sam naučena i kako smatram da jedna javna ličnost bi trebala da se ophodi. I znam da sam mnogim mlađim ljudima uzor i da ih zanima i šta radim i kako se oblačim i kako se ponašam i kakav je moj privatan život, porodica i tako dalje, i trudim se da budem jedno lepo ogledalo, ali svakako da njima svaka čast, one su žene koje se bore na svoj način i Boga mi su se izborile dobro, tako da drago mi da sam večeras deo svega ovoga i da sam zajedno sa njima. Hoće vam ova nagrada pomoći u narednom periodu? Pa meni pomaže samo dobra reč i vest koja je dobra i koja se čuje daleko. Svakako da nagrada kao nagrada prija, ali ja znam da je ovo sa jedne strane i priznanje za ono što sam ja uradila u prošloj godini. Moram priznati da sam bila pomalo iznenađena zašto ja dobijam nagradu zbog toga, jer sam nekako smatrala da je to obaveza svih nas. I žena i javnih ličnosti i svih ljudi generalno na planeti, da bismo trebali da se borimo jedni za drugi i da pružamo ljubav jedni drugima na pravi način. Kao što sam jedno jutro se probudila i pročitala tweet i odreagovala kao mama, kao žena, kao drugarica, sestra, kako god. I eto, to se, ta vest je onako obišla bukvalno region i srećna sam zbog toga, zato što je to lepa vest. Nekako lepa vest, drago mi je kad lepa vest dođe daleko do ljudi. Sami ste rekli da ste aktivni na Twitteru i često na Twitteru imate, da kažem, politički nastrojene izjave, komentare. Ne, nisu to politički nastrojene izjave, to je samo moje lično mišljenje. Vaše lično mišljenje trenutno. Što se tiče politike, iskreno, ja sam totalno jedan apolitičan lik, ja ne znam nikoga od političara. Politika je kurva, ja sam to više puta rekla i nikada se u to ne bi mešala i smatram da sam blagoslovena što nisam deo toga, što nisam ničija, što sam svoja i zato me ljudi vole. Ali često za vas govore da ste deo opozicije, da ste opozicija. Pa znate šta, danas vam je kad niste deo jedne stranke ili vladajuće stranke, onda ste već, odmah vas nekako guraju u opoziciju. Ja evo, javno kažem, ja nisam deo ničega, ja sam Svetlana Seka Aleksić i kao takva sam svoja i ne postoji nikakva stranka, pokret koji mene može da kupi. A danas je, nažalost, izgleda veoma lako kupiti nekoga. A ja to nikada nisam dozvolila, nisam tako ni vaspitana i ne bih želala nikome da doživi to da neko može da ga kupi. Mene ne može niko da kupi. Svake godine imate jako veliku podršku Pride-u i LGBT zajednici i svake godine se otvara to pitanje zašto Seka nije krenula kuma. I ove. Da, kako komentari? Seka će verovatno biti kuma nekad, ja bih volela. Sa druge strane, morate da shvatite da ja trenutno u braku živim sa jednim klasičnim Balkancem koji nikada ništa ružno nije rekao za gej populaciju. Mojih mnogo, mnogo prijatelja su ljudi iz gej sveta, baš bliskih prijatelja, neki su mi kumovi, tako da ja nikada neću reći da se neću pojaviti. Nadam se da će se desiti to lepo i srećno vreme kad ću ja biti kuma Prajda, ali svakako da ona moja čuvena rečenica koju su se nekako svi uhvatili za nju, a stvarno je sjajna, ja smatram da smo pred Bogom svi isti i da apsolutno nikada nećete odgovarati za tuđa nedela nego za svoja. I ja tako se borim kroz život i trudim se da samo radim lepe stvari, jer znam da će to negde gore neko da vidi nagrad.